Kompletna rekonstrukcija glavnog vodovoda u dužini od 465 metara u Kikindi od kraja Svetosavske ulice do nove fabrike vode koja se gradi predviđena je za jesen. Vrednost projekta je 54 miliona dinara, pokrajina će obezbediti 36 miliona, dok će grad Kikinda uložiti 18 miliona dinara. U pitanju je DM500, projekat kojim ćemo dobiti glavni vod od kraja ulice Svetosavske do fabrike vode, kompletno rekonstruisan i paralelnu izgradnju privremenog voda koji će, dok je proces izgradnja fabrike vode, biti privremeno rešenje za snabdevanje naših sugrađana sa vodom. Vlada Vojvodine je do sada u ovoj godini obezbedila oko 1 milion evra za projekt od kapitalnog značaja za Kikindu. Uporedo sa sredstvima za izgradnju glavnog vodovoda, pokrajinska administracija odobrila i sredstva za zamenu starih vodovodnih cevi, kako bi se uporedo sa izgradnjom fabrike vode zamenio i obnovio kompletan vodovodni sistem u gradu. Da nekako pratimo u naredne 2 godine i što više sredimo, završimo, unapredimo naš vodovod, odnosno nastavimo unapređenje vodovoda i zamenu starih cevi. Vrednost onog projekta za vodovod je 237 miliona, gde ćemo u 2 godine, ove godine 90 miliona i naredne godine još 90 miliona dobiti, ostala sredstva ćemo obezbediti iz naših budžetskih sredstava. Do sada je oko 2/3 vodovoda u gradu rekonstruisan, veći deo preostalog posla obuhvaćen je najnovijim projektom, dok će se za preostalu 1/5 sistema obezbediti sredstva iz budžeta za zamenu cevi i time će se, uporedo sa izgradnjom fabrike vode, rekonstruisati kompletna vodovodna mreža.